Kad smo radili prvu sezonu, svi smo prosto imali dilemu i bili upitani da li to što radimo može uopšte da uspe. Da li je ta formula nešto što će biti prihvaćeno, a sada imamo jednu drugu vrstu opterećenja, da su očekivanja velika. Tako da, kad god radimo ovu seriju, sve je jako komplikovano. Stvarno je jedan od najtežih projekata u mom životu i u čitavoj ovoj profesionalnom mom životu. Senke su jedan izuzetno težak projekat i svaki put kad radim kažem da više neću. Ali eto, ne znam sad da li će biti trećeg nastavka. Ako me sad pitate, sigurno bih rekao da ne, pošto je jedan vrlo kompleksan posao, zahtevan u samoj fazi priprema, pisanja, a onda i u samoj realizaciji je izuzetno, izuzetno težak, pošto nekako ti standardi koje mi sebi postavimo su toliki da ih je jako, jako teško dosegnuti. Ja i cela ekipa koja radi sa mnom, mi se uvek dogovorimo da ćemo pokušati da opet pomerimo neke granice i da prevaziđemo sami sebe. I onda od samih, kako da kažem, produkcijnih uslova, pa do toga kako to snimiti za uvek mali broj dana, za uvek nedovoljno sredstava i tako, sad vam pričam, to su sve stvari na koje smo mi navikli. Mi smo otprilike sad negde na pola, a već smo svi mrtvi i umorni. Šta će se desiti sa vašim likom? Ostavili ste nam su u nedoumici. Da li je on prešao na tu tamnu stranu ili ne? Pa, ovi naši likovi u Senkama su svi granični. Svi su negde malo na tamnoj i malo na svetloj strani. Tako da, otprilike ono što krasi seriju Senke nad Balkanom, da ona nema klasične pozitivce i klasične negativce.